Ovaj program sadrži plasiranje robe. Veliki pozdrav svim gledacima Arene Sport, još jedan petak i vreme za nove teme do Arene, a ovoga puta, kao što ste videli, moj gost je najbolji strelac u istoriji Superlige Srbije, Ognjen Modrinski. Ognjene, dobrodošao. Hvala. E sad, odigrali smo humanitarni tiket, naši gledalci će sada da vide parove koje si ti stavio i za sam početak da kažemo kome ćemo da prosledimo potencijalni dobitak. Pa iskreno, nisam se pripremio za to, tako da, eto, možda najbolje da vi iz redakcije odlučite. Samo da bude dobitni, to je najvažnije, lako ćemo naći. Dobro, vidjet ćemo onda kome ćemo da prosledimo, a pretpostavljam da ti kao fudbaler ne igraš kladionicu. Ne igram volim da pogledam utakmicu, ali se ne kladim. Šta pratiš još osim fudbala? Iskreno, volim da pogledam tenis kad igra Novak Đoković ili neko od naših, košarku, ali uglavnom moj život i sport koji gledam i koji pratim je fudbal. Jasno. Tvoj život, odnosno tvoj sport, doneo ti je titulu najboljeg strelca u istoriji Superlige Srbije. Sa 64 gola si prestigao Andriju Kalođerovića, a sada na svom kontu imaš već 65. Kakav je osjećaj? Pa dobro, da, uspeo sam da, kažem, da oborim taj rekord koji je do sada držao Andrija Kalođerović. Stvarno, do pre par meseci nisam ni znao ko je prvi strelac i koliko sam ja postigao golova do sada u Superligi Srbije. Tako da, stvarno sam srećan što sam postigao toliko golova i ja se nadam da na ovim brojkama neću stati. Da. Kakva je atmosfera u Čukaričkom? Evo, kraj je sezone, Čukarički izborio plasman u kvalifikacije za Ligu Evrope. Prvo da te pitam, da li ćeš biti u timu kada krenu te kvalifikacije? Pa dobro, ja im mogu još godinu dana, tako da nikad se ne zna na klubu je da odluči ako stigne neka dobra ponuda koja zadovoljava i njih i mene. Tako da njima sam ostavio to da odluče da li će oni prihvatiti neku ponudu ili ću ostati do kraja ugovora. Na meni je da ispoštujem svaku obavezu koju imam i to je to, tako da vidjet ćemo, ima još vremena dok se to desi. Dobro, da se vratimo na neki početak tvoje karijere. Sada sarađuješ sa trenerom, sa Simom Krunićem, sa kojim si sarađivao i u Jagodini, poslednjih godina najblistavijoj sezoni ekipe Jagodine. Kako gledaš sada na taj period i koliko je vaša zapravo saradnja doprinela i tvom sadašnjem uspehu? Tako je, da, ja sam, što se kaže, kod Sime Krunića u Jagodini dobio pravu šansu i mislim da sam iskoristio na najbolji mogući način. On je imao poverenja u mene i meni u tim godinama, se ne puni 20 godina, naravno, da mi je to puno značilo. Stvarno smo imali dobru ekipu, izborili smo i tada Evropu i imali smo dobru saradnju i eto, posle 8 godina opet su nam se putevi spojili u Čukaričkom i u neku ruku napravili smo sličan rezultat kao i u Jagodini. Da, tako je. Kakav je Simo ovako u slačionici u odnosu sa vama, s obzirom da znamo da je na konferencijama i kada se obraća prosto medijima, ume da bude i tekako zanimljiv, valjda to da kažem, ali kako izgleda vaš odnos u slačionici? Pa dobro, naravno.
Prvenstveno te pitam zato što sam čula da on ima dosta nekih rituala. Pa ima, da, ali to su rituali vezani kad krećemo na utakmicu, kad ne znam kako smo upoređene neke stvari u slačionici, kako gde ko sedi, tako da ako na ručku, ako sedimo, ne znam, prvi ja, do mene Docić, Kajević, tako, i ako se pobedi, uglavnom mora tako opet da se sedi, ko posljednji ulazi u bus, ko izlazi, tako da ima te neke svoje rituale koje voli da ispoštuje, ali svakako kad se radi zna se kakva je onda atmosfera i zna se kad... Pa nije, iskreno da kažem, nije stvarno, ima odličan odnos sa svim igračima i na kraju krajeva to i pokazuje njegovi rezultati. Tako je. Imaš li ti neke rituale pred utakmicu? Nemam. Stvarno nemam. Nisi svijera. Da oblačim desnu kopačku pa levu, nemam. Stvarno... A ono kao neke slike na kostobranima ili nešto tako? E, to imam. To sam uradio pre par godina. Eto, jedino imam te slike na kostobranima. Da otkrivamo koje su ili je to ipak nešto što je tvoje privatno? Mogu da otkrijem, nije nikakav problem. Imao sam, do skoro sam imao sa zvezdinim grbom i grbom reprezentacije Srbije. Aha. I slika porodice i moje devojke, tako da, ali to su mi nažalost ukrali, tako da sam uradio sada neke nove i treba da mi stigne. Da. Lep period u Crvenoj zvezdi. Sada kada se osvrneš na sve to, zaista i tada si pružao odlične partije. Da li ti je žao što se možda nisi vratio u klub i kako sada gledaš na Crvenu zvezdu i na sve ovo što je klub iz Ljutice Bogdana postigao? Pa jeste, da, proveo sam stvarno lepe godinu dana. Iako sam imao ugovor na 4 godine, nažalost, eto, došlo je do rastanka. Došao sam na preporuku Aleksandra Jankovića, je tada preuzeo Crvenu zvezdu, bukvalno 3 dana pred utakmicu protiv Bordeaux, na revanš utakmica čuvena u Bordeauxu. Na njegovu preporuku sam došao, poznavao me iz mlade reprezentacije. Mislim se stvarno dobro uklopio, imali smo dobru ekipu, eto, imao sam tu sreću da mi je ubrzo i ukazao šansu na narednoj utakmici, bukvalno sa jednim treningom koji sam imao sa ekipom, stavio me u prvih 11 i eto, na neku ruku ušao sam na toj utakmici u istoriju Crvene zvezde. Hat-trick. Došli, da, hat-trick. Mm-hmm. I stvarno sam dobro igrao kod njega i cijela ekipa, ali na kraju eto, došlo je do nekih promjena i ja sam zapao u drugi plan i eto, na kraju sezone je došlo i do rastanka. Crvena zvezda kada se poredi tada i sada, ne može da se kaže da je to isti klub. Da. Ali na svu sreću, sada je u mnogo boljoj poziciji, izborili su Ligu šampiona, Ligu Evrope i sigurno da je sada mnogo, mnogo lepše i bolje igrati u Crvenoj zvezdi. Ja kada sam bio, bilo je dosta igrača, da li moje generacije ili godinu, dve mlađi ili stariji, bilo je, čini mi se, čak u tom trenutku 6 ili 7 mladih reprezentativaca. Da, bio je Kirovski, Pantić, Lazović, Mladenović, Milivojević, Mijailović je bio, tako da Maksimović, ja, tako da bilo nas je, Luka Milunović, njega da ne zaboravim, bilo nas je baš dosta i u neku ruku pogurani sa par starijih igrača, bio Milijaš, Mrva Jovanović, Čava Dimitrijević, sad da ne nabrajam sve, mislim da smo stvarno imali dobru ekipu i da se tada izborila Liga Evrope, nažalost, ta utakmica sa Bordeauxom. Svi znaju kako je to prošlo i da smo tada ušli u Ligu Evrope u grupnu fazu, mislim da bi sve bilo mnogo drugačije. Da se mene pita, svi bi vozili Kia. Novi Ceed, već od 12.990 eura. Kia, najviše za vaš novac. Max
maksimalne kvote, specijalni bonusi. Jedino Binbet daje bonus do 300% na bilo koju kvotu već od trećeg para. Bogata ponuda mečeva za klađenje uživo. Igrajte sa stilom. Omiljene letnje destinacije i dalje po First Minute cenama. Posetite naš website ili neku od pet poslovnica u Beogradu i Novom Sadu. Christian Tour. Put do svakog vašeg sna. Hajde sada da malo ostavimo fudbal po strani i moram da te pitam ko je Ognjen Mudrinski van terena i van kamera? Pa dobro, ja iskreno volim da provodim vreme sa porodicom, sa svojom devojkom, sa njom živim već 5 godina i uglavnom pokušavam da se odmorim posle napornih treninga, utakmica i priprema. I uglavnom, eto, to sa njima i sa nekim mojim bliskim prijateljima. Da, da li pecaš, kada si već spomenuo tatu? Pa... Da li je i tebe zarazio? Nije, još me nije toliko zarazio koliko je on zagrejan za pecanje. On stvarno ide na takmičenje, to su takmičenja po 3 dana, neprestano peca 72 sata, a meni to moje obaveze za sada ne dozvoljavaju. Tako da, ali kad sam u Srebrenu, volim da odem na kanal Dunav, Tisa, Dunav i da zabacim štap onako i da se kaže da odmorim glavu i bukvalno da gledam u vodu i u prirodu i da se sklonim od svih tih stvari. Da. Ne mogu da se ne osvrnem na ono što verovatno svi ljudi kada kažu, odnosno kada kažeš da si iz Srbobrana, a da ne pitaju, pogotovo ovi koji prate Crvenu zvezdu, Ognjen Mudrinski ili Kataj. Ko je poznatiji tamo? Dobro, Sale i ja smo bukvalno od 7. godine zajedno. Vi ste zajedno išli na treninge, ako se ne varam, putovali ste u Novi Sad. Jeste, iz Srbobrana za Novi Sad putovali smo svaki dan, tako da posle škole, čim se završi škola, odemo kući, nešto na brzinu pojedemo i vozi nas neko od naših roditelja, da li moji, Saletovi ili bio je još jedan dečko sa nama, to je Saletov brat od tetke, ja sam njemu bio kum na venčanju, tako da, eto, nas trojica smo bukvalno proveli ne znam nija koliko kilometara na točkovima od Srbobrana do Novog Sada i nazad. Koja liga nekako po tvom ukusu? Pa ne znam, u poslednje vreme volim da pratim Turke. Sviđa mi se njihova infrastruktura, imaju dobre klubove, imaju puno navijača i stvarno na svakoj utakmici ima preko 20.000 ljudi i jednostavno, eto, njihov fudbal sam zavoleo. Da, moram da podsjetimo gledalce, ti si takođe igrao u inostranstvu i onda si se vratio u Srbiju. Nekako je utisak bio kao da dolaziš da ponovo oživiš svoju karijeru. Kako si ti lično podneo te momente posle Crvene zvezde, posle velikih klubova, posle toga povratak u Srbiju i sve iz početka? Pa dobro, jeste. Jednostavno, tako mi se nacrtalo, što se kaže, u karijeri. Posle Švajcarske, isteklo mi je tamo ugovor na godinu dana, isteklo mi je ugovor i imao sam neke opcije za inostranstvo, ali u tom trenutku ja sam mislio da će mi doći neka bolja ponuda, ali što se kaže, prva ponuda, kad ti stigne ta prva i najbolja, i tako je bilo u mom slučaju. Nisam prihvatio to, mislim da će doći neka nova i bolja, ali na moju žalost nije i bio sam jedno vreme bez kluba. Jednostavno nisu se poklopile neke kockice i ništa, video sam da mi nema druge nego da moram da se vratim u Srbiju i da krenem od nekog novog početka. Da, Spartak.
jeste da nacrtalo se da odem u Spartak, stvarno godinu i pol dana lepih u Subotici. Kad sam došao bili smo u nezavisnoj situaciji, bili smo čini mi se posljednji na tabeli i borili smo se za opstanak, ali stvarno smo napravili dobru ekipu, došao je još Boba Novaković, došao sam ja, došao je Šljivić i kažem, spoj isto mladosti i iskustva i na kraju uspeli smo da dostanemo u ligi i eto, sljedeće sezone smo igrali već mnogo bolje i te sezone sam, što se kaže, onako i, baš se fudbalski vratio, igrao sam standardno, odigrao sam 32 utakmice, postigao 16 golova i eto, to me je preporučilo Čukaričko. Važiš za napadača koji se izbori u kaznenom prostoru za sebe i koga nije lako čuvati i moram da te pitam protiv koga ti je bilo najteže da igraš kad je Superliga Srbije u pitanju, koji štoperski tandem ti je zadao najviše problema? Teško pitanje. Stvarno teško pitanje. Igrao sam ti baš dosta što se kaže štopera i štoperskih tandema, ali znaš, ako si misle da kad igraš tako nekim manjim klubovima da je najteže igrati protiv Zvezde i Partizana. Meni to u mom slučaju nije tako. Protiv Zvezde i Partizana imaš više prostora da se naigraš fudbala, igraju napadački fudbal, igraju otvoreno, samim tim ima i više prostora za tu drugu ekipu. Meni je, na primjer, u Čačku bilo strahovito teško da se igra i tako u nekim manjim klubovima koji su jednostavno bazirani na defanzivu i na odbranu svog gola. Da. Eto, tako da, uglavnom mi je bilo teže protiv tih nekih timova koji se brane sa bukvalno 7-8 igrača u 16 metara. Da se osvrnemo i na, kraj ove sezone koja je tebi donela mesto u najboljem timu Superlige Srbije u tandemu, sa napadačem Raničkog Nerminom Haskićem. Prvi put si se našao u idealnom timu. Pa jeste, tako je. Zahvalio bi se stvarno svim igračima. Moramo da kažemo, birali su igrači i birali su treneri. Da. Iz Superlige Srbije. Tako da njihovo priznanje, svi ljudi protiv kojih si igrao, su ti dali tu titulu. Najviše njih je zapravo glasalo za tebe. Pa sigurno bi se zahvalio njima na tome, ali naravno i moje ekipi. Stvarno imamo svi jako dobru sezonu iza nas. Izborili smo Evropu, igrali smo atraktivan fudbal, dali smo dosta golova. Eto, ja sam do sada u prvenstvu dao 18 golova i ovo je moja najefikasnija sezona u karijeri. I stvarno sam srećan zbog te činjenice i što sam postigao toliko golova i što smo izborili Evropu i eto što su me igrači i treneri uvrstili u najbolji tim. Tako je. Bližimo se polako areni, što znači i kraj ovog našeg razgovora. Hajde da kažemo neke tvoje planove sada. Gde ćeš na odmor? Kako uopšte planiraš da provedeš ovo malo slobodnog vremena koje imate i to moramo da naglasimo? Pa da, imat ćemo, mislim, 20-ak dana odmora. Još nisam odlučio gde ću da odem. Da li će se razmišljati o prelaznom roku ili će biti ono gasim telefon, idem na odmor sa devojkom i ne razmišljam ni o čemu dok se ne vratim? Pa mislim da će tako biti, da ću gasiti telefon na dve nedelje da se stvarno lepo odmori. To mi je stvarno potrebno posle ovako naporne sezone, ali u narednih par dana ću sesti, što kaže, sa devojkom i vidjet ćemo šta je najbolje, gde da odemo malo da odmori. Hvala tebi mnogo na izdvojenom vremenu i ja te želim ti da se lepo odmoriš i da u sledećoj sezoni budeš još efikasniji. Hvala puno. A za kraj, naših prijatelja iz N Sporta, jedna majica. Hvala. I jedan poklon, samo da dohvatim kesu. I poklon od naših prijatelja iz PIN. Beta, Ogljene, još jednom uživaj i želim ti puno sreće nastavka karijere. A hvala i vama, poštovani gledaoci, na pažnji. Bile su to teme do arene sa Ognjenom Mudrinskim. Mi se vidimo sledeće nedelje sa nekim novim gostom. Do tada ostanite s program Arena Sport. Doviđenja.
Ovaj program je sadržao plasiranje robe.